Zadovoljstvo je da samo naše, a ovo izgleda kao pravo uključenje u jedan veliki svetski studio. Dobar dan i dobro nam došli i mnogo hvala na ovoj ekskluzivi. Dobar dan, ali zadovoljstvo nije samo vaše, nego i moje. Pozdrav, pozdrav za vas dvoje u studiju. I studio ovde gde se nalazim je okej, nije loš. Da, ovo je za mene pozadina neka. Boga mi deluje kao i svemirske stanice, ali i to stoji kada je jedna tako velika zvezda u pitanju. Ono što moram da pitam, kaže Aleksandar, rekla s kim ste gledali utakmicu. I siguran sam da bi vam bilo draže da je rezultatski bilo drugačije, ali ono što jeste i što znate i što ga ste bili svesni, velika reprezentacija, taj Brazil, naša velika nadanja i htenja, ali bilo je tako kao što je bilo. Aleksandra i ja se raspravljali juče, pa i ona tvrdila kao, jo, nismo bili tako dobri, ja kažem, ma 70 minuta bili super protiv Brazila, posle nešto nije bilo reda. Ne, to je bio Kamerun. I oko Kamerona smo se svađali. Ne, oko Kamerona i oko Brazila. Dobro. Rambo, ajde ti, vidiš da nas dvoje i utakmice pomešao smo. Da, nema, bez svađe. Volim vas. Nema veze. Što se tiče utakmica protiv Brazila, ja jesam rekao da ćemo pobediti, ali se rekao 2-1, ne 2-0. Julio Cezar je rekao 2-0 za Brazil. Da. A ja sam se kladio sa Zikom 2-1 za nas, a on 2-1 za njih. Tako da, nažal, kad se vratim u Brazil, koštaće me to jedna večera. Ali šta da se radi, Bože moj. Kad smo mi napravili tu opkladu, to je bilo jedno 3-4 nedelje pre početka prvenstva. I onda ja nisam imao informacije da mi imamo neke igrače povređene u tom trenutku da se oporavljaju i da nismo 100% spremni za utakmicu protiv Brazila. Ali da, izgubiti od Brazila na način u drugom poluvremenu kako smo izgubili nije sramota. Ok, je bilo prvo poluvreme. Dali su nam malo nade. U drugom poluvremenu se vidjelo da smo malo pali fizički, a to je zbog toga što igrači nisu bili spremni, to ključni igrači, to je veliki hendikep za nas. Ali Brazil je Brazil. Nema nikakvih problema izgubiti od njih. Što se tiče Kameruna, tu smo bili daleko bolji. Imali smo utakmicu u rukama, to jest u nogama. Ali to je takmičenje u kome svakom trenutku morate budete 100% skoncentrisani. Svaka mala greška može skupo da košta, što ne zna da će koštati, ne znači da će koštati, ali eto, nama se desilo da smo primili ta dva gola i izgubili pobedu. Međutim, šta god je bilo, opet smo maltene u istoj situaciji. Mi protiv Švajcaraca moramo da pobedimo. Čak i da smo dobili Kamerun 3-2, opet bismo morali da pobedimo. Da. Dobro, ali sad već ako idemo tom analogijom, ja moram da pitam. U Srbiji je bila velika euforija. 78 ispitanih ljudi je verovalo, kao i vi, Dejane i Boško, u pobedu. I to sad malo nije realno kada je Brazil u pitanju. Dakle, svi veruju u onu reprezentaciju koja je pobedila Portugal. Mi tu reprezentaciju, ja ću reći ono što ja mislim, i što jedan deo ljudi ovde misli, nikako ne vidimo na terenu. To je sada neka druga ekipa. Da li su povrede, nisu povrede, počinju sad i neka pisanja koja su potpuno bez veze, treba da se fokusiramo na petak. Je li to ikako moguće, imajući u vidu tu vojničku strukturu švajcarske reprezentacije, jer tamo ima raznih nacija, raznih ljudi, ali oni su nekako plaćeni i ujedinjeni, čini se, u tome da mi smo na svom poslu i sad ćemo da to pogazimo. Pa prvo treba reći, Aleksandra, da plasiranje na svetsko prvenstvo je uspjeh. Sada je sve teže i teže biti učesnik svetskog prvenstva, tako da ti trebaš biti prvi u grupi ili eventualno igrati baraž za ulazak. Što se desilo Portugalcima, a sada kad vidimo Portugal na svetskom prvenstvu, vidimo jednu ekipu koja čak može biti kandidat za finale ili za titulu. Imaju strašno jaku ekipu. Tako da mi iz kvalifikacijonih mečeva smo pokazali ujedinjenost, jaku ekipu, čvrstu ekipu. Imamo dobre napadače, imamo dobre obrambene igrače koji igraju
visoku liniju, koji su brzi, koji su bili čvrsti u svim tim. Međutim, mi nemamo neku lepezu veliki izbora vrhunskih igrača. Imamo igrače koji su protagonisti u svojim ekipama i to je uglavnom što se tiče napada. A onda smo došli na svetsko prvenstvo sa povredama ili sa igračima koji su se izlečili, ali nisu trenirali. Znači, oni fizički nisu spremni za jedno takmičenje koje je kratko i gde imaš svakih 4 dana utakmicu. Intenzivno. I protiv intenzitet je veoma veliki i protivnici su najbolji. Tako da smo imali Brazil koji je Brazil. Znali smo da Brazil možda prvu utakmicu ne igra na visokom nivou i to se videlo prvo poluvreme. I tu smo mogli da pariramo. Međutim, u drugom poluvremenu mi već nismo imali sve igrače na usluzi i oni koji su počeli utakmicu nisu fizički spremni dovoljno da pariraju Brazilu. I to je bio naš problem. Što se tiče Kamerona, i dalje mi imamo istu situaciju. Međutim, mi smo u svakom slučaju, uprkos tome što nismo bili fizički spremni, mi smo bili nadmoćniji, bolja ekipa od Kameruna. Jednog trenutka, u drugom poluvremenu, posle onog fantastičnog gola što je naša reprezentacija postigla trećeg, gde je bilo tik-tak dodavanje kao Španci ili kao Brazilci, gde je Živković za lepo zalomio, uposlio Mitrovića, mi dali. Oni su pali. I onda na terenu je počeo komentar. Gotovi su. Gde sam ja malo prokomentarisao, gde ne smemo da se opustimo, treba igrati do kraja, treba dati četvrti gol, bolji smo i mogli smo dati četvrti, peti. I onda jedna greška, kontra, dođe do toga da smo na kraju igrali nerešeno, a zadnjih 15 minuta smo imali igrače koji, nažalost, zbog povreda pozadi Veljkovića i Pavlovića, nismo mogli da upotrebimo druge igrače koji da poštedimo Kostića, Tadića, eventualno nekog napred koji su povreće Mitrovića, da bi odmorili, da bi igrali nek sa svežim igračima. Nažalost, dve izmene smo imali takve. Ali, kažem, kritike i analize ćemo ostaviti posle svjetskog prvenstva. Sad treba dati podršku i nadati se da protiv teških Švajcaraca, čvrstih, koji imaju iskusne igrače pozadi, možemo da pobedimo. To je fudbal. Uvek jedan gol može da padne. Da, znaš šta sam... Šta sam ja samo zapamtio iz onog tvog prethodnog izlaganja? Ja sa te strane gledam i pokušam odatle da izvučem kartu koja mi se sviđa. Rekao si da su bili u dobroj kondiciji, zdravi i reprezentacija koja je bila pre ovog samog svetskog prvenstva, rezultat bi po tvome bio 2-1. Da li ti misliš, samo sada kratko, ako se vratimo u tu formu, to stanje, tako regrutujemo odrede i tako krenemo na Švajcarsku, da 2-1 nije veliki problem. Samo mi to reci da i ja mogu dalje da nastavim kako treba. Pobediti utakmicu pre Švajcarske nije veliki problem. Eto. Neće biti lako, ali ja verujem da momci to mogu. A da će biti u formi koji su bili u kvalifikacijama, to je nemoguće da budu u toj formi za 4 dana. Ali sad moram da pitam jedno drugo pitanje. Ne želim da se bavim špekulacijama, ali moram da te pitam, prešla sam na ti, jer si veliki igrač i očigledno veliki čovek i mogao bi ti da se ljutiš, ali ne, vidim da si i u ovoj priči veliki Srbin i da pokušavaš da daš podršku. Molim te, reci mi jednu stvar. Naprimer, bio nam je Gurović i pričao je o toj pobedi nad Amerikancima i bio je brutalno iskren. I rekao, mi kad smo igrali tu košarku i tu utakmicu i to prvenstvo, evo kao 20 godina kasnije ja ću vam reći, mi nismo bili najbolji prijatelji. Neki od nas su bili u jako lošim odnosima. Ali kad izađemo na teren, imali smo samo jednu ideju. Da li može da se postigne taj timski duh? Da li misliš da je moguće to jedinstvo? Jer nekako kad gledamo sve naše... i reprezentacije i Novaka kad gledamo i kad razmišljamo o njima kao o sebi, mi često kažemo, a to je ona neprevodiva srpska reč, to je inat. Jel može nešto da nas uje? Jel misliš da može da se ponovo vidi ta utakmica, ta reprezentacija koja je igrala sa Portugalom? Prvo, treba reći da ja mislim da u reprezentaciji, u našim igračima, ima taj duh i to je prisutno.
nema tu nekih svađa, nema tu nekih problema između igrača. Ja sam ih posetio dva puta, bio sam juče isto u hotelu da ih posetim. Dva dana pred utakmicu, ne volim posle utakmicu, ni dan pre utakmice, treba se skoncentrisati, tako da mi odgovara ovo vreme. I video sam to. A i pored toga, da kad ima problema, ja sam imao u svojoj karijeri čak problema da sam pred utakmice, igrači se posvađaju na treningu i dođe do nesuglasica. Naravno, posle je tu neko naš kaprici ili ne znam kako se to već kaže. Egoisti smo uglavnom svi igrači, mislimo da smo najbolji i najlepši. Ali posvađao sam sa mojim saigračom dan pre utakmice i sutra dan sam mu namestio dva gola. Jedno je posvađati, ja ne znam da li ste igrali nekad basket ispred zgrade ili futbol na parkingu ispred zgrade. Posvađate se sutra da ste opet zajedno ili posle utakmice posvađate se u kafanu. Stvari se dešava, ali ja nisam ni video to da se dešava kod njih i vidim da su svi zajedno i tako propitao malo među igračima koje ja poznajem kakva je atmosfera i dosta je među njima okej. Okay. Naravno da je zasmetalo, ne samo njima kao i meni, neke priče koje su van fudbalske. Što uglavnom iz mog iskustva u velikoj većini slučajeva nije bilo tačno. A, dobro. I opet kažem, bilo koje kritike koje postoje su konstruktivne i pozitivne i negativne, ali treba to napraviti samo posle prvenstva ili posle eliminacije, kad god ona bila, da li bila sutra ili bila u osmini, četvrtfinalu, polufinalu ili finalu. Da, ova priča nam je bila jako bitna ovde, zato što mi nismo hteli da je pričamo, ali po medijima kruže razni natpisi i baš je dobro da se zaustave te špekulacije u smislu da se sa tim stane, da bi to bilo dobar vetar u leđe našim reprezentativcima. Ono što moram da te pitam, znaš kako je kod nas kad se izgubi utakmica ili kad ne bude rezultatski takva kako ga očekujemo, onda tražimo krivce. I sad, pored igrača, naravno, ko je kriv? Selektor. Obzirom da si tamo, znaš situaciju, video si igrače, verovatno si bio i sa našim selektorom. Da li misliš da je selektor tokom ove dve utakmice iskoristio sve, ali kad kažemo sve, i one najbolje adute i najbolje poteze koje je mogao da izvede, a da bi to bilo na dobrobit naše reprezentacije? I o tome se piše ovde. Pa, u redu da se piše. Ja sam radio kao komentarista već od pre svetskog prvenstva 2018. do dana danas i radit ću komentare posle faze grupe od petog, to jest od šestog do petnestog za Globo ponovo. I onda kad si u smislu komentariste, suštog konsultanta, sad imaš svoje mišljenje i iznosiš to. U svakom slučaju ja bih, što se tiče naše reprezentacije, stavio za svaki komentar koji je konstruktivan ili kritičan, ili kritika konstruktivna, negativna ili pozitivna, da se to desi onda kad se završi takmičenje. Takav je makar moj stil razmišljenja, jer svaki komentar koji je možda dođe u lošem trenutku može poremetiti stanje. Tako da sad je najbolje da se da podrška momcima, da se veri u njih. Imamo tu utakmicu, 1-0 je moguće u fudbalu, a mi imamo snage i kvaliteta da to postignemo, uprkos tome što su Švajcarci zaista jaki, uglavnom defensivno. Oni umrtve tu igru, nema igre, to je igra bez igre, što mi možemo da kažemo. Tako da će biti teško, ali nije nemoguće. E, Dejane, sad moram da pitam, kad dođeš ti, to već je nekako lep vetar u leđa i nama je svima u studiju bio osmeh kad si rekao bio sam juče i posjet. I to nekako deluje kao motivaciona posjeta. Kako deluje tvoje prisustvo na njih i ko je od njih igrač po tvojoj meri? Pa ima dosta igrača. Po mojoj meri koji je sličan meni je Dušan Tadić. Znači, on je igrač koji je dosta pokazao, da je kapiten koji je stvarno dobar igrač, koji je već u reprezentaciji toliko duga i pokušava da nosi to igru. Tako da imamo dobri igrač, ali ako ste me već pitali, to je igrač onako po mojoj meri koji je
koji se približno mojim karakteristima, uprko što je on levak, ja sam dešnjak. Ali sam ja bio dobar s obe dve noge, što se kaže. Naš selektor, Pixi, igrali ste čak zajedno. Da. I šta to ima kod vas u tom, geografskom okruženju? Govorimo o igraču. Da, dobro, dobro. Što se pa, Pixi, naravno, Pixi je naš jedan od naj... boljih igrača svih vremena. Znači, tako da on ima dosta iskustva i znanja. Tako da ne pričamo o tome, pričamo onim koji igraju. Mi koji smo prošli smo uradili šta smo uradili. Evo, tome ćemo da pričamo još. Nego samo da ti kažem nešto. Pročitao sam negde, rekao si, a to nas interesuje zbog Neymara. Znaš šta, propatili smo kroz tu utakmicu. I znaš, imaju ovde rilovi sad deci, kad kažeš u Srbiji, spomenuš Neymar, a deca padnu pa se valjaju, pa glume kako su povređeni. I to tako traje i vrlo je duhovito. A ti si imao opasku na fudbal kada si ti igrao, da nije bio tako naivan, čak. Potpuna suprotnost, pa su tu bile i grubih startova i nekih težih duela i kada su igrači u pitanju. Daj nam neki tvoje viđenje cele ove stvari i što se tiče grubosti u igri i što se tiče Neymara na terenu. Iako mi svi ovde znamo i niko to ne spori, fantastičan fudbaler. Jeste, fantastičan fudbaler, to je nesporno. I što se tiče toga, to smo danas... žrtve tih socijalnih mreža. Sva sreća, nije bilo to u moje vreme, ni tih kamera, ni to da se toliko gleda. Tako da, naravno, u svemu se preteruje tako u tome. To su napravili 2018. te memes, kako se kaže, ne znam kod nas kako se kaže. Ali on je izuzetan igrač, nažalost povredio se, neće igrati ovu utakmicu. Ali mislim da ima šanse da se oporavi za osminu ili četvrt finala i da pojača Brazil. A u naše vreme kad se igrao fudbal, pa nekako nismo tako padali, ja pogotovo, ali dobro, mene su zvali Rambo, tako da sam drugačije infrastrukture. Zato pitamo. Nego ne ima. E, a da se zadržimo na aktuelnim stvarima još, pa onda idemo i na taj deo tvoje karijere koji je pa filmski. Moram da te pitam, Brazilci kažu došli po titulu. Šta zaista misliš da je realno? Ko je po tvom mišljenju favorit i kako misliš da će izgledati dalje tok ili bar ona prva tri mesta? Pa ne znam kako će biti prva tri mesta, ali jeste Brazil jedan od favorita. I vidim tu onako jedno četiri reprezentacije po mom mišljenju koje su po meni favoriti. A to je Brazil, Argentina, Francuska, Španija. I eventualno mislim da može Portugal da nešto napravi. A gde je Hrvatska? Kažu da oni imaju dobar tim. Imaju strašan vezni red. Aha. Tako da su ovo utakmicu što su preokrenuli kad su gubili. Znači imate Kovačića, Brozovića i Luku Modrića koja je pola ekipe. Tako da Hrvatska će imati problema kad Luka prestane da igra, zato što je već u nekim godinama. Imaju tu dvojicu napred Kramarića koji je eto, napravio dobar potez čak i da lep gol dao. Ali mislim da teško mogu da ponove uspeh iz Rusije. Naravno da im želim sve najbolje, ali moje mišljenje je da će biti teže. Sad bi nam svi zamerili, jer mi, bez obzira da li ima tog razloga da pitamo, ali svi to pomislimo, a ti si stručnjak. Realan ili eventualan susret u ovom trenutku, Hrvatska-Srbija, po tvojom mišljenju, kako bi to bilo? Znate šta, bila bi fantastična utakmica. Neizvesna po mene, ali tu nije samo fudbal u pitanju. Nije samo fudbal u pitanju. Vi tu imate psihološki moment koji mi uglavnom zanemaravamo, koji smo navijači sa tribina, pa vidi šta se dešava, pa kako. Mi smo napravili toliko loših pasova protiv Brazila, ako se ne veram, oko 150 grešaka u pasu, što nije 150. Normalno. Na primjer, neki igrači kao što su Sergej Milinković Savić tako greši, na primjer. Dešava se to,
Nekad nisi u dobroj formi. Nisam ni ja igrao sve utakmice, niti on igrao sve utakmice. Dobro. Tako da ponekad se desi da utakmica ne bude dobra, ne odigraš dobru utakmicu. Ako bi odigrali pravu utakmicu, dobro, bilo bi izuzetno neizvesna utakmica i po mome mišljenje imamo jači napad nego Hrvati i oni imaju možda jači vezni red. Ne možda, nego sigurno imaju jači vezni red u ovom trenutku, ali mi imamo jači napad. Tako da bilo bi i odbrambeni deo, čak mislim da je naš možda malo bolje, oni imaju desnog štopera, malo mladog, 20 godina, 21, potencijalni igrač, veoma ali Joško, ali vrlo je mladi još uvek. Tako da bi bila neizvesna utakmica, ali bi naravno kladio se na nas u svakom slučaju, da ako smo spremni. Dobro, jedna opklada je izgubljena, ali ajde da se nadamo da bi ta i sportska i ostala sreća bila na vašoj strani. Samo da kažem jednu stvar, a to je da imali smo posle, nažalost, tog poraza od Brazila, razgovor sa Dikom Stojanovićem koji je rekao, dobro, jedan Milinković-Savić nije bio dobar, ali zato je ovaj drugi briljirao i kaže imao utakmicu života, a onda su na Twitteru napisali, kad se završi ovo svetsko prvenstvo, ovaj golman da mi dođe da brani da jedem. Toliko je dobar. Znači i dijeta uspeva. Tako da to je srpska... Da, to je srpska duhovitost, a sad Boško ima... Ja samo hoću da te pitam jednu stvar. Kažu da si počeo da igraš jako rano i da si bio fantastičan, da si pre Zvezde imao čak ponudu da odeš i u inostranstvo. I da evo sad pratiš našu reprezentaciju, komentarišeš. Jedan si od većih zvezda fudbalskih koje mi znamo odavde i respektujemo. I negde sam pročitao da si rekao, skoro sam prestao da razmišljam i da možda računam, potpisujem šta bi bilo da sam možda bolje igrao kad sam bio u Evropi i da li bih više zaradio, ali... Sve to stavljam po strani jer čim sam došao u Brazil, zaigrao na najvećem stadionu, postao velika zvezda, sad imam priliku da sve svoje ili barem sve one koji su mi bitni dovedem ili sam mogao da ih dovedem da me gledaju na najvećem fudbalskom ringu. Kako razmišljaš sada o svojoj karijeri? Pa ne, Boško, što se toga tiče, stvarno, ne razmišljam i ne upoređujem, ali definitivno da sam ostao i napravio karijeru dužu u Evropi, da nisam došao za Brazil, to je došao, pa vratio se u Evropi, ponovo se vratio za Brazil, verovatno bi napravio karijeru gde bi finansijski radio. To je 99%. Ali isto tako mislim da 90% ne bi napravio tako uspešnu karijeru i postao tako veliko ime i tako cenjen kao što sam u Brazilu, u Evropi. Osim ako budeš najbolji igrač. Ako ne osvojim zlatnu loptu i budem najbolji igrač. U tom slučaju to se menja. A ako to ne postignem, onda ne bi postigao ni približno slavu koju sam doživeo u Brazilu. Samo još jedno, samo zato što je to bilo pod pitanje. Je li ti malo žao što te više nisu pozivali u našu reprezentaciju? I to sam pročitao. Tako veliko ime, tako veliki fudbaler. Kažeš, igrao sam za reprezentaciju, ali ponekad mi se činilo da me zovu samo tamo da ja znam jezik gde je trebalo da prevodim. Ne, to je bilo u Brazilu kad smo igrali 98. posle svetskog prvenstva, koje me nisu zvali, pa smo igrali prijateljsku utakmicu i onda su me zvali i onda kad posle toga me više nisu zvali, onda sam ja ukapirao, pročitao između redova da im je trebao prevodilac. Ma ne, da, ali dobro pitanje, Boško, jer mi je žao. Pa ko ne bi volao, svaki normalan čovjek bi volao da igra za svoju zemlju, da brani boje svoje zemlje. Ali to uopšte nije frustracija, to nije moja krivica. Moja krivica bi bila da sam ja imao talenat i da sam to pročerdao. Da sam to, nisam bio profesionalac, da sam to ispustio mogućnost da nešto postignem. Ne, ja sam postigao veliku stvar. A sad što kod nas važi pravilo daleko od očiju, daleko od srca, to već nije moj problem. To je problem onih koji su vodili fudbal. Ali frustriran uopšte nisam zbog toga. Krivo mi je što nisam igrao svetsko prvenstvo, mada sam imao i otežavajućih okolnosti. Nažalost, evropsko prvenstvo 1992. gde sam bio pozvan, gde je bio moment, bili smo vraćeni. Posle toga smo bili pod embargom. Nismo igrali 1994. Nismo igrali 1996. Nismo imali kvalifikacije. A kad smo se plasirali 1998. onda već
ta krivica nije na moje strane, već je na onih koji su vodili fudbal. Mi smo uvek živjeli i živimo, čini se, u nekim teškim istorijskim trenucima i momentima i to sve čekaš da prođe, a zapravo se samo u Srbiji ili u zemlji, kako god se zvala ili zvati, ja nadam se da ćemo ostati u ovim okvirima, misliš proći će. E sad, ja sam imala priliku da putujem i da dođem u Brazil jedan jedini put u životu i za mene je to bilo putovanje života. I moram da kažem da mislim da je velika sreća. Prvo vidimo jednog ostvarenog čoveka koji nema trunku jeda. Vidimo jednog velikog patriotu koji o svojoj zemlji govori najbolje među najvećima. A druga stvar, ja i kad sam bila na Marakani kao Srpkinja i kada sam dolazila tamo, sam imala priliku da vidim koliko si veliki i značajan u Brazilu. S druge strane, nekako biti tamo velika faca i takva legenda, a to je ipak zemlja fudbala, ali moram da kažem i zemlja odbojke, pa i da se podsjetim da jesi bio srećan kad su odbojkašice pobedile Brazil 15. oktobra. Je li to propraćeno u Brazilu? Kako je to prošlo? Kako nije? I ono ako neko to ne obrati pažnju, ja ga podsjetim istog trenutka. Istog trenutka, samo im kažem, skrenem pažnju. To. Šta da vam kažem, izvinite, ima vremena za vas, imate talenata. To sam htjela da čujem, a s druge strane htjela bih da kažem da mnoge stvari nekako prolaze ispod radara kada su mediji u pitanju. Ja sam privatno jednom bila u društvu i mislim da si nedavno i radio na tome da je mlada reprezentacija Brazila imala pripreme u Srbiji i da nekako se trudiš da sve svoje veze i konekcije uspostaviš da idu i na dobrobit ove zemlje. Pa zbog toga sam i počasni konzul Srbije u Rio de Janeiro, u državi Rio de Janeiro. Tako da na neki način predstavljam Srbiju tamo, a i sad sam došao ovde sa strane FIFA koja me je pozvala kao legend da predstavljam Srbiju na ovom svjetskom prvenstvu, iako nisam igrao za Srbiju. Ali dobro, igrao sam za Jugoslaviju. To ostaje na razmišljanje ovim stručnjacima ovde koji su imali priliku da donose te odluke, ali nisu. I gledaj, sad bi totalno bilo drugačije. Znaš to vreme, pa možda sve ovo na osnovu ovih društvenih mreža, sad kažu sad je svet lokalno selo, pa bi nam bio bliži srcu, ovde bi moglo stalno da komuniciraju s tom. Ko zna kako je tad bilo u tvoje vreme? No, oni koji su trebali da znaju, trebalo bi da su te zvali onda kada je bilo vreme. Ja hoću samo da kažem da nam je bilo drago što smo danas imali priliku da pričamo sa tobom i stvarno ta slika upotpunjuje moje mišljenje. Kao da smo imali jedno satelitsko ili svetsko uključenje što jeste ovoga trenutka i to nam je učinilo emisiju i boljom i lepšom i kvalitetnijom i u tom smislu hvala ti puno. Hvala vama, Boško, Aleksandra. U svakom slučaju što se kaže, svetsko naš. Hvala puno. Neka tako bude i na prvenstvu i daj Bože da se sa osmehom i nekim dobrim razlozima pa ajde da probamo, mi ćemo da probamo. Pa i čujemo ponovo uskoro u emisiji. Rambo, samo ti kažem, ja bih ovo odjavio tako, pobeđujemo 100%, pa vas dvoje kako hoćete. Ja sam hteo da kažem da je podrška u ovom trenutku najbitnija. Ta pozitivna energija ako dođe sa strane naših navijača, sa strane Srbije, to će mnogo značiti. Znači, da se pošli pozitivno mišljenje. A za kritike, lako ćemo ih reći posle svetskog prvenstva. Sad nam treba podrška da eventualno izborimo ovaj trijumf i da idemo dalje. Momci su zasluženo došli ovde i ovo je prelepo iskustvo koje ja nisam imao kao igrač da igra na svetskom prvenstvu, tako da oni treba to da uživaju i da budu ponosni i da brane boje zemlje do zadnjega toma snage. Dame i gospodo, veliki Rambo Petković, zadovoljstvo je ipak naše. Hvala i veliki pozdrav. Evo, svi te pozdravljaju. Hvala puno.